Evo ga, novi dan, nova partija, nova Engleska, nova borba. Novi trenutak za doć do... Šta nisam još igrao? Aj, nisam ovako igrao. Za doć do 2700. Igram protiv Premier 09. Premier 09. Dobro, ajmo premijeru. Ajmo premijeru. Premijeru. Premijera s premijerom. F3. Može. Može. Treba sam... Ajde, uzit ću. I roke rolkice. D6. H4. Kutak za sporni trenutak i šta na konj. G4. Vraća se nazad, šalio sam se. Dobro. Malo se čovjek šalio. Malo šalio, uvijek dobro dođe. Treba samo možda na E4 doći. To mi je bilo bolje. A, moram se ja malo bolje koncentrirati. Bolji potes, puno bolji potes. Konj je 4. Sad će se vratiti. Pa nisam nešto pazario. Pa dobro. Igraću tako pa... Kaj bu? A jel? Dobro, ovo je nešto... Ovo nešto ne valja. Vidimo. F4. Šta će on? Uzeo F4. Neki trikića nemam. Neću. Dama H4, H3. To mu je ideja. I na kon H6. On ništa šta fešak više. Iako zašto bi ja jeo tog jednog špijunčića. Jednog špijuna. Ja moram mu se taviti, moram si radi prostor za figure. Zanimljiva igra. Zanimljiva igra. Mnogo interesantno. Dobro. Šta on zapravo sad hoće? Što on zapravo hoće? Dobro, on meni želi malo i tu ući. I meni je vrijeme za drastične korake. A kad kažem drastične, mislim na ovako nešto. On će lovac G3. What else? Tako ja dama H6. Sad ga tu čekam. Znači, to mi je bila ideja. Ideja mi je tu i bilo je tu. Dužan sam anegdotu. Znači, igram ja, kad sam ja odlučio malo, ipak previše se ne dati u šah. Igram ja turnir u Grčkoj.
u Solunu, Thessaloniki Open, i prvo kolo dobijem, ja mislim i drugo kolo izgubim od nekog grčkog igrača, slabog za velemajstorske pojmove, a na tim turnirima ako ne stisnete se, ono, treba vam za prvo mjesto 7 ili recimo čak možda i više bodova. I sam da vidimo, znači vidim šta mu je ideja, ali tamo mu je mat. Kako on to misli. I ovaj, igram s tim nekim i izgubim, i sad znam ono da se moram vaditi, jer nema puno prostora od 9 kola. Ako izgubiš jednu, već si blizu da nećeš svoj turnir ili nećeš biti u samom vrhu. I ništa, ja nabrijam sa sljedeće kolo, nemam prava za kiks. Igram s jednim dečkom, isto nekim Grkom, i na kraju dečko igra jako dobro. Iznenađujuće dobro. Ima mali rating, ali igra odlično i borimo se. Ja ga nadigram u Benoniju i sad je, osjećam da je gotovo i krenem ja na WC. 40 poteza odigrali, dobili smo po 30 minuta i krenem ja na WC i razmišljam. Aha, ako mi igra lovac F4, imam dama F5. Ako mi igra lovac H6, aha, imam dama F4, a na ovo imam to, aha, ako mi igra to, igram to. Kao, šta će on igra? Aha, dobro, dobio da je. I znate, ovako je, igra se u jednoj školskoj dvorani i iza školske dvorane treba ići dosta do WC-a. I do WC-a, i sad, oprostite na vulgarnosti, ali ja pišam u pepeljarove. One hotelske, znate, one velike hotelske pepeljarove. Ja, čovječe, pišam u pepeljaru. I prolazi neki dečko i ovako... Klinac, evo, pogleda i sam prođe dalje. I ja gledam, uopće nisam skužio, ja sam bio sav u tim potezima, uopće nisam skužio da, samo da ovo razrešim, ovo čudo. Uopće nisam skužio da ja pišam u pepeljaru. I ovak se trgnem i onak strašno otrčim do WC-a, na kraju nekako uspijem i to obaviti, vratim se za ploču. Ja sam sam sebi svi rekao, moja loz je pustiti ovo 2700. Dobro je i 2500, ali bistre glave, nemoj ti forsirati previše, pusti. Nije loše i 2600, 2550, hoću reći, tad se nisi, da ono, to mi je bila neki simpatični trenutak kad sam si rekao, ono, ne treba ni preduboko ući u šah. I tog se uvijek sjetim. Kad god sjetim se te scene, kad ja pišam u pepeljaru. Šta sam sad ovo odigrao? Glupost. Uzmem i na CEOS. Kakvu glupost sam odigrao LE6. Evo, a dobro, šta će ovaj kanal je za priču, a ne za... Uzmem na G3, nisam vidio da mi uzima na G3, mogu predati. Konj C6, top C8, konj E3, koliko sam glupo sad povuku. Uzmem i ovdje, koncelsa. Da, ništa, neko me pita za anegdotu, pa jednostavno, evo, morao sam ispuniti obećanje, ali sam zato razvalio si poziciju. I sad stojim kod konj srećom, on nije vidio dobitak, uzme koncelsa. Mogu sam i ovo bolje. Mogao sam i ovo bolje. A da, sad ćemo se boriti. Konj C8, ako mu uzmem na D4, on uzme na G4. I vrani tamo. Da, prvo što će ovaj biti napadnut. Ovdje rješavat ćemo te probleme. Uduplaću se. Pa ću ga tu stisnut. A dobro. Sad sam bolje. Ja ne mogu poteza pogoditi. Dobro. A dobro. Razvijaj se, sinko. Bolji sam. I recimo top E8 ili dama G6.
Aj to peo sam. I na dama G6, dama H4. On će tu, ja tu. Imam dama jedan šah. A ne znam, jesam i ovo igrao najbolje. Malo me ova anegdota me, evo, odmah sam fula. Da. Ništa, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako dalje. Rating moj 2687, ne znam je mi to career high, nemam pojma. Ali ako uspijem sad dobiti partiju, to bi značilo da sam stvarno onda jako, jako blizu. Ovo mi stvarno čovjek pomaže. On sad želi, vidim koji foru želi. Vidim koji foru želi. Vidim koji foru želi. A dama G6 želi L4. I uzmem dame E4, on dame F7. To je vješi šah. Neću mu dati vješi šah. Dame E6. Igrat će D5. CD5, dame E5. CD5, dame E5. Dama D7, kralj F8, znači ovom pričom. To, šah. To, imam li tamo kakvu foru? Nemam, čista figura manje. Znači... A, dama G4, onko. To je opet vječni šah. Kako da mu ne dam vječni šah? Da li ima neka fora? Morat ću neki kralj haosa. Da mu ne dam vješti šah. Aj, ne dam mu vješti šah. Nema remija. Aj to. I dama G7. Mislim, nije ovo baš za igrat na pobjedu, ali šta ću? Moram probat. Moram se fajtat u ovom kanalu. Ovo je kanal za fajt. Tako je, dama G7, to mi je ideja. E6. Ništa, E6, opet 6. Dobro, stisao sam se. A vrijeme mu curi. Ne vidim neku foru za njega. Ne vidim foru za njega. Da. Vrijeme mu stvarno curi sad. Sad mora igrati nešto jako brzo. Ali dobro, nije siguran šta će. Ovo mi je bitan bio kraj haosan potes. Šta je sad to? Šta hoće? Na D5, pa ajde da vidim šta je vidio. Na D5 hoće odigrat, pa imam tope 5. Šta hoće odigrat, ne znam. D5 hoće odigrat. A ovo su malo morske ideje. Na tope 7 će igrat što? Dama H5, L8. Mogu se tako zabetonirat. A mogu uzeti na F7 pa na G4. Neću to. Tope 7, dama H5. Lovac C8, to mi se sviđa. Tope 7 igram. Ovo mi se sviđa. I lovac C8, ako izmjeni izlazi kralj, držim ovdje. Ovo dobro, promjena dama.
Znate da to ja volim. Znate da je to moje omiljeno. Dobro. Ajde malo aktivacije topa. Daću sve, samo da guram ove pješake. Sada je tu, ko će prije gurat? Sve ovo dajem. Tako je. Samo da se aktiviram. Ja bih možda da mi da šah. Da mi osjeće kralja. Treba da šah. Neće. Zanimljivo. To. Sad će dat šah. To. A je li? Samo. G4, D6, G3, D7. Ne pretim ja tamo njemu puno, moram ja ovo malo njemu štopati pišake. Zašto stalno dajete šahove, to ne kužim. Dobro, guram. To. Dobro, uzim. To uzim i ovog. Sad je pješačić. Pješačić viška. G3 šah. A ne, uzme me. Uf, lovac, kralj F3, skoro sam previdio. Kako bi ja njemu mogao sad neku foru ovdje. Smislite. A, matna igra. Šta na ovo? Kako glupost odigram? A, topusku dobijam vjerojatno. Samo. Čekaj. Pa neće on njemu dati tog fišaka. Šta sam se sad tu zapleo? Šta sam ja sad tu, to sve nešto se zapleo? Šta sam se ja sad tu zapleo? Totalno glupo igram. Aha, uf, skoro sam smislio još jednu glupu ideju, krajem do G5 doći. Ali im to poskud, da će on to natremizirati. Više nije remi, ovo će teško držati, jer sam aktivan. Teško će ovo držati, evo već je pogriješio. Da, ovo mu je... Da, da vidimo, svega je tu bilo,
Tu sam se zapričao. To. Mislim da je ovo ok za mene. Sad ne znam šta kaže komp. Lovac g3, dama h6, f5. A da, to je tipično za kupe. On da ovo, njega boli džon. I on kaže da je ovdje dobijen. A ljudi misle kao, kako ću dat kvalitet. Da, kompjutera stvarno. Konj d5, f4, h, konj c6, šta, sad sam dobiven. Konj c6. On tu i ja ovo, tako. Da, ja sad tu igram totalnu glupost. A čak sam mogao igrati i ovo, možda lovac d7. Pa da. Evo, ja se zapričio, odigrao totalnu glupost. Šta sad ako on uzme, čekaj, on je odigrao ovo. Šta ako uzme tu, šta? Pa da. Stojim bez veze. Dobro. H3, FG, konje 3, naravno da sam trebao odigrati. To mi je odmah bilo jasno čim sam odigrao. To. E da, šta sad na ovo? A ne, dobro, sad imam igru. Sad više nije to tako jasno. Vidim da su neki sad u chatu pisali da mi mogu uzeti damu, ali nije mogu uzeti damu, igram taj potes. Top F6 zarobio damu. Nema zarobljava. Evo, ovdje sam dobro, ovdje sad na pobjedu sam počeo. E da, ovdje nije. Nije jasna pozicija. Evo, kompjuter, evo, na kraju sam igrao sve najjače. Kompjuter, ja sam se malo plašio, ali... Dobro, ovo nisam možda igrao sve najjače. E, sad sam vidio, sad sam loše odigrao. Ovo mi je greška velika. D6 može igrati valjda, jel? A ne, nije. Kralj G7. Au, genijalno. Pazite, ovo je. I kaže da je ovo... Remi. Nevjerojatno vješni šah. I ne može pobjeći od vječnih šaha. Prekrasno. Da, to vidio sam da sam se zeznuo već, a on to. A sad sam bolji. Sad sam bolji i sad sam se tu opustio. Dobio E4. Pa da, vidi se, zar je ona ja glupost. Previdio sam kralj G3 da može. Sad je remi, ali dobro sam se sad snašao topa 4, da mu ne damo za početak. I lovca moramo držati. Topovsku ne mogu dobiti. To i pravilo šestog reda, samo priđe kraljem. To. A sad mu je teška pozicija. Kompjuter ovo drži, ali ovo čovjek ne može svojim je pišakom prejak. Vi kompjuter govori da je ovo remi, ovo je nevjerojatno. Ja bih mislio da sam totalno dobijen, da imam neke matne prijetnje, da imam kombinaciju, da ću ovo pokupiti i da ću se je pišak. Mislim dobiven, onda će morat dati lovca za pišak. Da, ovo je pogriješio. Uf, ništa, pozdrav svima, hvala vam na podrsi, hvala što pratite, eto ga, malo me anegdota koštala dobrih poteza, što je tu ovaj kanal služi tome. Pozdrav svima.